Imamo odlično, mogu da kažem, ne mogu napred ništa da izjavljam, nadam se da će tako biti i do kraja godine, potpuno sam uveren u to. Negde izvoz je prema domaćoj prodaji 700.000 evra izvoz, 500.000 je domaća, ali sad je ovo faza prodaje, da kažem, gde su izuzetne potrebe i na domaćem tržištu zbog vremena koje je ovde, tako da nekad više imamo prodaje na inostranom tržištu, a sad trenutno smo tu negde blizu egala. Šta je 700.000? 700.000 evra izvoz obuće u mesecu januar. Gde ide ta 500.000? Evo sad su potrebe bile i na radite teritoriju. Radite za vojsku, za... Da. Ne znam... Ne, ovo sad pričam samo o obući. Plus su tu poslovi koji se rade za vojsku, sad je realizacija u tehničkoj gumi tih poslova. Naša fabrika tehničke gume realizuje neki 3 do 4 miliona evra godišnje. Izuzetna realizacija ako pogledamo... To u projektu bilo očekivano i iznad očekivanja? Pa, prošle godine fabrika pozitivno poslova i praktično je očekivano, ali uvek budemo zadovoljni kad je nešto planirano i realizovano. Stalno pominjem to da sam uveravan od strane, da kažem, nekih kolega iz bivše ekipe, da kažem, da tehnička guma ne može pozitivno da radi. Evo, dokazali smo i hemijski proizvodi i tehnička guma. A gde su hemijski proizvodi? Hemijski proizvod je jedna manja fabrika, ali također... Gde su u finansijama, u proizvodnji, u poslovanju? U finansijama ne uzimaju veliki udeo, ali izuzetno pozitivno posluju, tako da nam je značajan taj ostatak koji ostaje iza njih i servisiranje fabrike, naše fabrike obuće, jer lepkove koristimo direktno u našoj proizvodnji, a imamo izvozne poslove pre svega na teritoriji Bugarske, Južnoafričkoj republici i otvorili smo prošle godine i englesko tržište. Evo zašto pitam, znamo se tek... Jedna lepa perspektiva. Da obuća vuče, a da ove dve zastaju čak i da vuku nazad. Sad sva tri entiteta, sve tri fabrike idu napred. To je jako bitno. Sve tri fabrike koračaju onako krupnim koracima zbog veličine fabrike obuće. Ako se desi neki defekt, ako ne ostvarimo planove, znači tu su neka veća pomeranja na dole, dok ove dve fabrike, tehnička guma i hemijski proizvodi, stabilno posluju i bukvalno tu nemamo nikakva iznenađenja, niti mogu da ostvare neki loši rezultat pa da povuku ostatak kompanije dole. Zato smo skoncentrisani na fabriku obuće, da se ne dešavaju potresi i da imamo stalno neke projekte koji vuku napred.